Te unuče, malo, oni se smigraju tamo. Pa dobro, drugčije kad imaš svoje dijete, kako? Ne mogu to pisati, taj ošćaj, kao da osjećam da će biti krivo, da ne zna. Ti imaš normalno, ti sam preš normalno. Ovi igrat će se tamo, neće biti zanimljivo, ima sad čim da si igra. Osjeća ti bitno. Dobro, lakše da je sad grlim, da je, znaš? Aj, dobro, grlit ćeš jebite. Ne, zajebavaj. Još sam po čuku. No, znam da je mala. Nema to. Nema mala duša, šta ne zna. Šta ono zna. I bit će srećan, zato što si ti mi svi imaju bate i seke, a ona nema. Samo njih. Pa oni sve koje... Pa jesu, ali mi je isto. Možeš kad se deca posvađaju i kaže, a ovo je moj brat. I, znaš, onda će ima doma. Čica priča, će crtat, će gledati sa terijom. Dečaka, ja mislim da ćeš. Zašto? Ne, zato što je prokrovarila, tako babi pričaju. Ja mislim. I ja isti ću od majku moja. A? Ovo mogu, samo da mi izvjeti, da se ovdje kada radim. Imaš fore za 4 časa, imaš sad vidiš. Dobro, ne sam ovdje, izaći. Ima duma snima. Ne, to moraš u državnu. U državnu. Normalno. Trudnici će se uzeti malo čipsa. Nikada nisam dokona koji nisam. Ima neka stala, ima neće izlačiti. Ovo vratili gospodinu. Koliko bi voljela sada je zagrli. Kako da ne? A može i dalje. Da mi, barem na poziv da vidim da ne znam bilo šta. Jao, majko moja, šta se desi? Šta se desi? Najbolj će žele. Sada daleko. Marko, ja odbijam izolaciju sad. Rekao, ja sam inako bez para, ja odbijam izolaciju. Odbijam. Kažem je on. Zamisli? To je njegovo pravo. Četite, Marjali, šta je bilo? Bilo je sukobe, niš, nemamo nikakve trunoča. Jeba je na prvom mjestu. Što si rekao? Bog ti je dao zdravlja. Ma naravno, hajde sada, smirite se oboje, to ću kazati i njemu. Beba treba da vam bude prioritet. Odbija izolaciju, zamisli? Niko njega še napun da pita. E, odbio izolaciju. Ko ćeš ovu, bre? Na koji nije ti reč validnu? Ono što jedem. A meni se samo jede.